Pričamo o izborima. Zašto je važno glasati? Da li mladi glasaju? O mnogim drugim temama. Alpi lideri razgovaraju sa sjajnim sagovornicima. Ostanite uz nas. Ćao Brano, Ćao. Hvala ti što si pristala da budeš gost u našem Alpi podcastu. Hvala na pozivu. Uvek. Hvala bih da danas popričamo malo o izborima i o mladima, kada su izbori u pitanju i o tome koliko su oni, čini mi se, nezainteresovani za ceo izborni proces i generalnu politiku, jer smatraju da im ona ništa u životu ne znači i da to njih ne treba da zanima. Meni je recimo bilo zanimljivo da se ti ove godine prijavila da budeš kontrolor na izborima, pa bih voljela da krenemo možda odatle kako si došla na tu ideju, želju, kako je došlo uopšte do toga da se prijaviš. Da, pa razmišljala sam šta ja to mogu da uradim, šta konkretno mogu da preduzmem, a da na neki način dam doprinos u promenama kojima se nadam. I shvatila sam da je to jedini način da ja učestvujem u izbornom procesu i da na neki način nadgledam ono što se na izbornim mestima dešava. Ne na neki način, nego na vrlo konkretan način, dakle ulozi kontrolora koji ima mogućnost i da reaguje na neki vid nepravilnosti. Prvo sam se prijavila za posmatrača, međutim saznala sam da posmatrači ne mogu da reaguju, mogu samo da, naravno, zabeleže nepravilnosti, a kontrolori, su ti koji mogu da reaguju i koji mogu da prijave svaki vid nepravilnosti. Onda sam rekla, ok, ako se desi neki vid kršenja pravilnika izbora, važno mi je da mogu da reagujem. I ne samo da mi je važno da reagujem u tom momentu zbog onoga čemu ja prisustvujem, već generalno imam potrebu da na neki način doprinesem građenju jedne bolje izborne atmosfere u zemlji. Na jedan mikro način. Tako da se jako radujem, jedva čekam, prošla sam tu obuku, vrlo interesantna, zato što tu se informišete o raznim vidovima prevara, ali se informišete o tome koliko je teško izvesti te prevare, koliko su kontrolori prisutni na izbornom mestu, koliko je skoro pa nemoguće da se te prevare realizuju. Zbog toga je vrlo važno da nas bude što više na ovim izborima, jer je činjenica da su se kršenja biračkih pravila dešavala, izbornih pravila, ne znam kako bi ispravno bilo reći, dešavala upravo na izbornim mestima na kojima nije bilo kontrolora. Tako da, ima razloga da budemo prisutni u ovoj ulozi i sigurna sam da će imati i efekata činjenica da nas je mnogo više čini mi se ovo izborne godine nego ranijih. Ne pamtim da smo se ikada ranije prijavljivali u ovoj meri, niti da se ikad apelovalo na nas ovako obične građane da se prijave kao što je to učinjeno ove godine i to je sjajno i koliko znam iz razgovora sa svojim čitateljkama i čitaocima, mnogo njih se prijavilo, što za posmatrače, što za kontrolore. Jeste, ove godine je baš veliki broj građana, da kažemo, došlo, samo ušetalo u te neke štabove i prijavilo se za kontrolu izbora. Ali evo, recimo, da povučemo paralelu, ti si sad neko ko je mlad, ko nije politički aktivan, nikad bila, rešila da uradiš još nešto pored toga da se posmatraš i nerviraš vezano za izbore i izborni proces u Srbiji. Pa šta misliš u stvari, kako objašnjaš zašto veliki broj mladih ne da nije zainteresovan da učestvuje i nekako doprinese, pomogne, nego nije zainteresovan čak ni da u tu nedelju izađe na izbore, što pokazuju, evo recimo, prethodna 2 izborna ciklusa koliko je generalno izlaznost bila mala, pogotovo u nekim urbanijim sredinama, a tek koliko je mali broj mladih zapravo izašao na izbore. Ja ne znam koji su to podaci statistički, volela bih da ih znam, jer ovako opet pričamo malo na pamet, verujem da si ti malo informisanija od mene. Ono što ja znam jeste ta neka teza koja se ponavlja iz godine u godinu, da mladi ne izlaze. Ja mislim da je problem što kod nas generalno ljudi ne izlaze na izbore i što je ta izlaznost uvek onako problematična, na problematičnom nivou i što zapravo nama apstinenti enormno utiču na krajnji izborni rezultat. To što ćeš ti ostati kod kuće ipak ima efekta, kao što je to što ću ja izaći na izbor takođe ima efekta. Dakle, mislim da je generalno važno da menjamo atmosferu u kojima se izbori održavaju, pa čak i da vratimo poverenje u izborni proces. Ne znam da ti kažem jasan odgovor, ja se iskreno nadam da ćemo svi mi shvatiti da je sve što radimo u životu politika i da biti apolitičan nije pohvalno.
ja se čak i nerviram kad neko tako s puno ponosa kaže mene politika ne zanima ili ja sam apolitičan ili apolitična. Sve, apsolutno, što radimo u životu jeste deo neke politike. I ako smo apolitični, znači da se ne zanimamo za ono najvažnije, a to je način na koji ćemo da funkcionišemo na svakodnevnom nivou. A sad kad smo kod mladih i politike i njihove zapravo nezainteresovanosti i apolitika, da li misliš da kada bi imali veću prisutnost mladih političara ili mladih koji su aktivni u nekom političkom životu, koji bi edukovali svoje vršnjake, da bi možda se to shiftovalo u nekom pravcu da mladi koji danas ne izlaze na izbore i kao što kažeš s ponosom viču kako ih politika ne zanima i na njih ne utiče, da li misliš da bi to doprinelo možda njihovom boljem shvatanju sistema? Ja mislim da bi apsolutno dovelo do promena. Mislim da smo se umorili istih lica koje su tu već 30 godina, da smo se umorili istih priča, istih laži i da nam je zaista potrebno malo drugačije energije, one sa kojom ćemo se razumeti, ono za koju možemo da makar mislimo da će nas čuti. Tako da, apsolutno da, jedno veliko da, mladi ljudi su nam neophodni, ne samo da bi uticali na druge mlade ljude, već su neophodni zato što nam je potrebna nova energija. Hvala ti i za kraj bih samo zamolila da kad bi morala da pošalješ neku poruku mladima, da ih motivišeš da se u ovom izbornom sistemu uključe, možda ne kao ti, da budu kontrolori ili da ne aktivno učestvuju, ali da izađu na izbore, koja bi to bila poruka? Mislim, izađite, to je vrlo jasno, jer sve ovo što smo prethodno rekli govori u prilog tome da moramo, da svako od nas mora da odvoji makar tih 15 minuta, pola sata te nedelje i da zaokruži koga god da smatra najbližim nekim svojim vrednostima, uverenjima. Dakle, koga god, apsolutno sada ne naginjem ni na jednu stranu. Poenta je da se izađe na izbori, poenta je da većina bira, a ne većina onih koji su izašli. A onda je to jedna opet manjina. Dakle, da zaista mi svi zajedno odaberemo, pa šta god da odaberemo, znamo da je to većina svih koji smo tu odabrala. Hvala ti puno, hvala još jednom što si bila naš gost u Alpi podcastu. Želim ti puno sreće na kontroli izbora i nadam se da ćemo imati još prilike da pričamo. Hvala vam na pozivu.